U staroj kući od ćerpić pravljena i ovde ne treba ventilatori, ovde ne treba prečišćavanje vazduha, za razliku onaj drugi deo kasnije, kad smo se rađali sedmoro dece, tako da mi je ovde kao inkubator i ako ne dođem ovde, ja kao da nisam živ. I dan danas sam tu, ovo je kao moja rezidencija, a živeli su, tu su spavali moj otac i majka, a mi u ovoj sobi, sedmoro dece. Ajmo se vratimo, krenuo si. Rođen si kao šesto dete, jel tako? Šesto dete. U porodici Manić, ta čuvena... Pera Manda. Tako je, Pera Manda. Da. Ajmo. Da vam kažem... Da ti kažem. Da ti kažem, kad sam se ja rodio, bilo je veliko veselje. Jer moj otac je često volao da peva pesmu Nije gazda ko ima volove, već je gazda ko ima sinove. Volo je mušku decu da bi ga nasledili. A posle prvo muško, moj brat Mija Manda, rodila se ćerka jedna, Jovanka, pa druga Zorica, pa treća Jelisaveta, pa četvrta Persida, i ja kao šesto dete sam se rodio i moj otac je mnogo srećan bio što sam se ja rodio. On se rodio još jedno muško, tako da sam sedmo rodio. Spavali smo svi u ovoj jednoj sobi, ali ne ovako kao danas što se spava. Svi u ovoj sobi? Svi, popreko i stolice. Ove stolice su iz tog vremena. Snimit ću ih posto. I šta radi moja majka, naredi stolice, noge su nam na stolice, a mi popreko ležimo. Sedmoro deca.